Gospodine Popoviću, eto da prokomentarišemo današnju sednicu. Jedna od najznačajnijih tačaka dnevnog reda je svakako prva, završni račun budžeta grada za 2018. godinu, ali je bilo tu i mnogo tema iz gradske problematike. Mislim da stvarno zaslužuje ta tačka kao broj jedan i sve se vrti, da kažem, jednostavno oko para i oko potrošnje para. Čuli smo za vreme diskusije i oko toga nešto, a meni je možda interesantnije trenutno one dopune dnevnog reda koje su bile podnete, gde ja nisam prihvatio kao predsednik Skupštine, jer je to moje pravo po članu 52, stav 2, da kažem i to, da procenim da li je nešto za Skupštinu ili nije u interesu Skupštine, da li Skupština to treba da raspravlja ili ne treba. Procenjeno da su oni tražili dopune dnevnog reda za sve ono što su tražili već unapred kao neke odgovore od lokalne uprave i načelnik lokalne uprave je njima dao odgovore, međutim njihovo nezadovoljstvo ili zadovoljstvo ili su hteli da pred možda neke postojeće izbore za narednu godinu da se malo promovišu i to se otprilike pokazalo tačno, znači kad nisu mogli da dobiju ono vreme, a to je otprilike negde skoro sat vremena da oni diskutuju, onda su jednostavno napustili sednicu jer oni više od toga i ne znaju. Oni se zovu najbolje za Pirot, ali ako je to nešto najbolje za Pirot, mislim onda Pirote kuku lele. I mislim da naši građani treba to da prepoznaju, da sve oni koji se na neki način tako sa nekim zvučnim imenima promovišu, da su najbolji, mislim da su oni najgori u ovom slučaju za Pirot. Ostali deo sednice mislim da je protekao sasvim u redu, čak i više od toga. Mislim da pojedinci ovde koji učestvuju u radu Skupštine i koji sve znaju i za sve se javljaju, za sve su sposobni, mislim da trebaju malo sebe da preispitaju da li su oni sposobni za sve te, da daju na sve te odgovore ili su samo sposobni kao oratori da bi eto, nešto rekli i da bi ih narod čuo, da bi im komšija rekao bravo, evo video sam te na televiziji. Znači, svak za šta je sposoban treba i to da komentariše. U ovome slučaju najbolje za Pirot su rekli šta su rekli i drugi znamo koliko su govorili. Ja neću da govorim po imenice za nikoga, ali svi smo čuli koliko su mogli da kažu i šta su sve rekli, koliko su od svega toga zaključka doneli ili su se samo ponavljali da bi nešto jednostavno pričali, da bi Skupština trajala što duže. Mislim da je to suština. Sve ostale tačke smatram da su prošle kako treba i da su sve ove tačke imaju svoje mesto u Skupštini, ne samo u Skupštini, već u samoj primjeni i kod javnih preduzeća, recimo kod toplane i tako dalje. Znači, svega smo imali onoga što je bitno za život i rad jednog grada, jedne Skupštine grada, za donošenje odluka i svih onih aktera koji učestvuju u tome.